pa ću da vam jednu tajnu odam. Ja u glavu snove dodam, kafenu kašiku, ni trunku više od toga. I onda zinem i vetar dišem i daljinu dišem i blizinu dišem i onda sam slobodna i onda hodam. Sanjajte, to je tako divno i tako lako. Sanjajte, ljudi, to može svako.